Sedi majka sa dvoje dece u autobusu i jedno dete odgrize nekom čoveku prst. I majka počne da se dere na dete, a čovek će: "Ma gospođo, nije to ništa, sve je u redu." "Ma šta je u redu? Prst po prst i kad dođemo kuće on neće da jede."